Veliki pozdrav Boru, naravno veliki pozdrav i svim našim gledalcima. Ti si već najavio, u narednim minutima govorimo o sindikalnoj aktivnosti. Jedno podsjećanje na samom početku ovog razgovora, pre dva dana u Veću Saveza samostalnih sindikata grada Pirota održana je izborna skupština, napravljen je presek petogodišnjeg rada, tačnije rada od 2015. do 2020. Napravljena je neka vrsta plana za naredni petogodišnji mandat, podnet finansijski izveštaj i Veće Saveza samostalnih sindikata grada Pirota dobilo je novog predsjednika. Boro, ti si već rekao, gospodin Jovan Mijalković, inače dugo u sindikalnoj aktivnosti i moj i vaš današnji gost. Još jednom čestitke na funkciji na kojoj ste izabrani, mada vi ste dugo u ovom poslu, sindikalnom poslu, da kažemo, bili ste 10 godina predsjednik, ili tako, samostalnog sindikata Tigar Tajersa. Pa, pre svega da poželim dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot, da zahvalim vama što ste mi, kažem, ukazali tu čast da se putem televizije obratim članstvu građanima Pirota, svojim dragim kolegama. Tako je, 10 godina sam vodio sindikalnu organizaciju Tigar Tajersa, kažem, to je uređeni sistem, pa i nije bilo lako, a kamoli u ovoj situaciji kada mi u Pirotu imamo preduzeće u stečaju, kada imamo jednu veliku fabriku u problemima, to je Tigar AD. Zadatak ovog veća, znači vidjet ćemo koji su pre svega zadaci ovog veća, šta je posao sindikata, šta je posao drugih institucija, ali prioritet je da se Tigar AD stavi na noge. Njihov predsednik, gospodin Slobodan Petrović, je mnogo učinio u proteklom periodu, da fabrika još postoji, ali i ovo veće mora da se angažuje i da učestvuje u rešavanju tog problema. Da kažem još ono što sam istakao pre dva dana, moramo da uspostavimo tesnu saradnju sa centralom u Beogradu. Mi kao teritorija nemamo tu snagu da delujemo prema resornim ministarstvima, da delujemo prema vladi Srbije. Moraju se zaključci sa ovog veća iznositi na sednicama Saveza, da Savez kao jedini legitimni predstavnik deluje u Socijalnom ekonomskom savetu Srbije. Bila su neka razmišljanja, nisu nam ispunjena očekivanja, nije postignuta minimalna cena rada u skladu sa potrošačkom korpom, treba sindikat da istupi iz Socijalnog ekonomskog saveta, to nije dobro. Da li to znači ako Srbija ne ispuni svoje očekivanja u Ujedinjenim nacijama, treba da istupi iz Ujedinjenih nacija? Ne. Znači, u Socijalnom ekonomskom savetu Republike Srbije treba tražiti, treba delovati i doći do tog rešenja. Predsednik, moj prethodnik, predsednik Rodoljub Ćirić je stalno isticao da mora da se postigne, znači, minimalna cena rada u visini potrošačke korpe. Ali to je, kažem, priča koju sad svi znamo. Ne možemo samo da govorimo, a da to, kažem, ne stigne ni do ničijih vrata. Znači, borba je u Beogradu i za potrošačku korpu, i za minimalnu zaradu, i za minimalnu cenu rada, i o zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, zakonu o agencijskom zapošljavanju i drugim zakonima koji se donose tamo. Mi kao teritorija delovat ćemo u našem socijalnom ekonomskom savetu za grad Pirot i nastupat ćemo prema lokalnoj samoupravi gde ćemo prenositi zahteve zaposlenih, zahteve članstva i zahteve radnika koji traže svoje prava. Moramo da još jednom podsjetimo da su radnici u stvari svih ovih godina od trenutka kada su krenule privatizacije 2008. u stvari tražile najveću podršku upravo u sindikatu i oni su bili njihov oslonac. Mi imamo i mnogo privatizovanih preduzeća u Pirotu, da kažemo, u nekom periodu od 2008. 2009. Tu je bilo povezivanje staža, raskinute su neke privatizacije, da ne napominjemo koliko je praktično preduzeće otišlo u stečaj. Radnici jesu tražili oslonac u sindikatu i verujem da će biti tako, s obzirom da ste i najavili da Tigar AD će biti u neko dogledno vreme privatizovan, traži se strateški partner. Koliko možete onima koji sada ovo gledaju da pošaljete jednu vrstu poruke da ćete im biti partner, jer je bitno ostvariti neka prava, ima radnika kojima nisu regulisani statusi, tu je status quo na mnogo mesta. Koliko je važno da oni koji ovo gledaju dobiju jednu pravu poruku?
Tako je sve ovo tačno što ste vi rekli, mnogo je preduzeća otišlo u stečaj, mnogo su privatizovana, neke privatizacije jesu poništene. Ovako, radnicima u tim teškim trenucima jedino ostaje sindikatu da im da savjet, da zatraže ovde pravnu podršku. Normalno, ono što mi ne znamo, potražit ćemo pravne savete od stručnih ljudi. Znate, stečajne postupke vodi stečajni upravnik, tu je i stečajni sudija, postoji tu stečajna masa, koja je, nažalost, u mnogim preduzećima stavljena pod hipoteku i prvi platioci kada se to proda su banke i poverioci. Za radnike ostaje malo. Predsednik Rodoljub Ćirić je u jednom trenutku za radnike AH Mura uvideo da neće moći da naplate svoje potraživanje, pa su obezbeđena sredstva iz Fonda solidarnosti, jednih 9 minimalnih zarada. Ali kažem da radnici mogu da dođu ovde, kada dođe do tih, kažem, situacija, kad treba da mi se pomogne i da ovde iznese svoje probleme, kao i do sada. Vi ste napomenuli šta je ono što će biti okosnica rada Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota, nešto da kažemo možda konkretnije već u februaru, već u martu? Za sada ne mogu da kažem isto konkretnije, ja sam ovde tek 2 dana, znači bila je izborna skupština, treba da zaseda novo veće, da napravimo strategiju i plan rada za naredni period. Znači to je to, sada trenutno ništa ne mogu da kažem konkretno. Je li vam nedostaje Tigar Tires? Pa ja sam u Tigar Tiresu radio 40 godina, znači bez beneficije. Tigar Tires svakako da mi nedostaje i za tih 40 godina fabrika i cela država preživala je mnoge političke sisteme od komunizma pa sve do ovog našeg liberalnog kapitalizma, kada je situacija svakako mnogo teža nego što je bila ranije. Hvala vam i mnogo uspeha u radu i nadam se da ćemo, kao što smo i do sada, dobro sarađivati sa Većim Savezom samostalnih sindikata i informisati naše gledalce o svemu što sindikat radi. On jeste bio značajan činilac svih ovih godina i bio značajna podrška radnicima na našoj teritoriji. Svakako. Nažalost, broj radnika se smanjio, broj firmi se smanjio i ta situacija, nadam se da će u narednom periodu da se popravi, eto, vlada Srbije najavljuje neke konkretne poteze, da smanji nezaposlenost i da, ako, kažem Bog da, možda ćemo u narednom periodu imati i tu uzlaznu putanju što se tiče standarda života. Hvala vam. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, ovo su, da kažemo, neke prve poruke novoizabranog predsjednika Veća Saveza samostalne sindikata grada Pirota. Naravno, mi ćemo i dalje pomno pratiti njihove aktivnosti, ali i aktivnosti socioekonomskog saveta grada, gde sindikat igra veoma značajnu ulogu. Studio.